Poštovani gledaoci od ovoga trenutka, pratite program radio televizije Indija. Uvek stavljamo u fokus neku interesantnu i za nas čini nam se onako važnu temu. Zato je sa nama ovoga puta Miroslava Mima Miković, naša gošća koju smo već najavili u nekom uvodnom delu ovog programa. Dobar dan prvo i dobrodošli. Dan. Hvala vama što ste me pozvali. Mi smo našim gledaocima i slušalcima takođe objasnili da ćemo pričati o Feng Shuiju. Ja sam evo nakon nekom uvodu kada sam govorila o tome šta je Feng Shui, nisam neki stručnjak, naravno zato ste vi ovde danas, rekla da je to pre svega nauka, drevna nauka, a vi ćete nam bolje objasniti o čemu se radi. Pa, znate šta, neko je zove ovde da je to kineska veština i ne znam, način ideologija ili šta god već. Međutim, to je jako, jako obimna nauka i vrlo poštovana na Dalekom istoku. Znači, kad kažem Daleki istok, ne mislim samo na Kinu, nego kompletno. I jako se prožima u sve aspekte života, kako privatnog, znači tako i poslovnog. Ne postoji ni jedan poslovni dogovor ili ugovor da se nije na Dalekom istoku, da se nije konsultovao Feng Shui master, kako god hoćete, učitelj, konsultant. U svakom slučaju, dva najjača grada koja su po ekonomiji Azije, kao što znate, najjači su, jesu Singapur i Hong Kong. Oni su uređeni apsolutno po Feng Shui pravilima, počev od ulica i okoline, pa do najsitnijih detalja u stanu ili nekom poslovnom prostoru ili samih ljudi u tom prostoru. Dakle, Feng Shui se bavi balansiranjem kosmičke energije koju Kinezi zovu Qi, mi je zovemo Sveti duh, jel? I znači sa ljudima i prostorom. Ne samo ljudi, ne samo prostor, nego sve zajedno, jer to je sve u interakciji. Malo da kažem samo šta je to Qi. U Japanu se zove Ki, pa neko ko je čuo Reiki zna šta je, naravno da ste čuli, a recimo u Indiji se zove Prana, kod nas je Sveti duh, u nauci koja je to sve i ovekovečila i potvrdila da postoji neka kosmička energija, zove se elektromagnetna snaga ili sila. Pa kad oni kažu da postoji, onda mogu i ja da kažem da, naravno. Dakle, sad onako da kažemo da uprostimo. Kada bi neko želeo da namesti svoj stan, trebao stan po Feng Shuiju ili dvorište da uredi ili uopšte svoj život da počne da uređuje na ovaj način, on bi trebao da prati neka određena pravila. Kao što ste rekli, postoje neka pravila, a ta pravila podrazumevaju, pretpostavljamo, slobodan protok određene energije, te elektromagnetne ili već čija. Na koji način se to postiže? Pa da vam kažem nešto, s obzirom da mi smo ovde na podneblju koja izuzetno poštuje starosrpsko građenje kući ili da kažemo, ajde, staroslovensko. Ne znam sad šta je starije, nije važno, da mi istoričari ne bi kudili, ali u svakom slučaju poštujemo građenje kuća. Znači, kad biramo placeve, gledamo da li će da nam bude kuća na vodenoj žili, će biti pored. Naravno, zato uzimamo rašljare koji to gledaju. Pa ne znam, da li će biti iza leđa planina, a ne ispred vrata, da ispred vrata bude otvoren prostor, da ne bude drveće i sve ono što naši narodi već znaju. Apsolutno su ista pravila u Feng Shui. To je meni jako interesantno da poredim, jer imam mogućnost, s obzirom na neke moje učenja i ovde i na Dalekom istoku, prosto poredim i onda govorim ljudima, to je sve logika, vi već to već znate. Sad, neke stvari koje su jako obimne, jako teške, to naravno ne pričam, nego završavam lično ukoliko me neko pozove kao konsultant. Postoje neka opšta pravila u gradu, recimo, znači drugačije su na selu i na agrarnoj sredini, a drugačije su u urbanoj. Ali sve to isto, jer u gradu, recimo, u nekom sredini kao selo ili bilo koje nije urbana sredina, važna je planina, reka, znači zaštita i dovod vode, jel? U principu ono što je važno, tu u gradu planinu predstavljaju zgrade, a ulice su reka. Znači, tu nekde možemo da napravimo poređenje. I stanovi, ako gradimo stan i takođe i poslovni prostor, prosto imaju neka određena pravila kako bi trebalo da se otvoraju vrata, znači unutra, da cirkuliše energija unutra, da osveži prostor, da ne budu stepenice odmah preko puta jer će odmah da ode gore, neće da osveži donji sprat ako postoji kuća, jel?
da ne bude u centru stana toalet, jer će ceo ovaj prostor da onda bude loša energija, jer u sredini stana se nalazi takozvana tai chi ili srce našeg organizma. Organizam je i naš stan i prosto će tu da bude onda u sredini kada je bolesna, onda može da se razboli cela familija, ali dobro, to se sve leči. Što ne znači sad treba da rušimo zgrade. Znači, feng shui majstori ovde na Balkanu su da leče prostore. Dakle, ne bi trebalo da pomeramo zidove ili nešto slično, nego prosto da možda samo svojim nameštajem kako bi trebalo da ga namestimo. Bojama. Da. Sad kad ste pomenuli i boje, pretpostavljamo da u okviru jedne kuće, ajde da kažemo, svaka osoba ima neke, da kažemo, svoje karakteristike. Kako to uklopiti ako smo različiti? Morate da naučite, morate da prođete školu. Jako je teško. Znači, upravo imam ta pitanja, ljudi čitaju knjige, naravno, da su edukovani i edukuju se i preko interneta, što je jako jako je rašireno sada. I šta je interesantno, upravo mi postavljaju ta pitanja. Šta pa dobro, meni je, ne znam, na severoistoku ulaz, ne znam, ja sam kuva broj 8, muž mi je taj broj, sin mi je taj, kako ćemo mi da se složimo? Pa mora da se prođe škola. Jer to već ne mogu da objašnjavam ad hoc. Znači, a sve to mora kao slagalica da se uklopi jedno u drugo i zato postoji nekoliko škola, ne bih sad da vam pričam, a u okviru tih škola postoji singapurska, postoji malezijska, postoji hongkonška, postoji tibetanska, pa onda zamislite škola na zapadu, sve to samo na zapadu, prilagođeno zapadnoj kulturi, pa onda ima BTB škola, to vam je kao recimo kad idete na neku odlučite da idete u neku školu jezika i sad ne znate da li ćete ovu, British ili... Razumete? Dakle, one se u svakom slučaju po nečemu razlikuju, ali opet imaju baza je ista. Dakle, evo, pomenuli smo i boje, pomenuli smo i energiju, ono što je najvažnije, pre svega to je u celoj toj priči je ta energija, cirkulisanje energije, koliko se vodi računa, naravno u Feng Shui pretpostavljamo da je tako, da se vodi računa o tome kuda energija teče. Koji je najbolji, ajde da kažemo sada, opšti neki protok energije? Evo sad ću odmah da objasnim da bi gledaoci to sad ovog trenutka mogli da primene, što je najvažnije. Dakle, otvorite ulazna vrata i uđete, izađete iz stana pa sad otvorite ulazna vrata i uđete. I šetate vašim stanom sa leva na desno, u svakoj sobu. Gde god da se udarite u vaš bilo koji deo nameštaja, znači da se tu blokira. Odmah morate da ga pomerite. Ako vam se nalazi nameštaj pored prozora, da ne možete da otvorite prozor, da istresete bilo šta, da uđe sveža sunčeva energija koja je jako, jako važna, to je takozvana yang energija, tu vam je blokada u zdravlju ili blokada u novcu. Znači, otvoriti prozor da uđe sunčeva energija, da nemate nameštaj da prelazite, nego da lepo priđete, to je jako važno. Znači, da se ne blokiraju i ne udaraju, da imaju otvorene prozore, da pogledaju, da spuštaju u toaletu daskmu na WC šolji, zato što tu kompletno odlazi či zdrava koja uđe. Prosto mogu ljudi to i samo zamisle kao vrtlog da ode i onda vam nije ušla u stan i osvežila prostor. Ono što se kaže ponekad da treba da se napravi promeja. Ok, u redu, ali postoji neki način Feng Shui vetrenja prostora. I to je sasvim logično jer to je moja baka recimo radila. Ja sam samo shvatila da u stvari moja baka znala neka pravila pre mnogo godina. U stvari, uđete takođe sa leve strane, krenete, pa otvorite jednu prostoriju i zatvorite. Otvorite prozore, zatvorite vrata. I onda pustite da se izvetri. Zatvorite prozore, pa idete u sledeću s leve strane. Pa opet isti princip. Koliko to zavisi od vaše intuicije. Da li mislite da je zatvorena, blokirana energija ili samo vam treba 5 minuta, možda 2 sata. I tako redom idete sa leva na desno kao kazaljka na satu, nemojte da idete reverse, znači suprotno, nije dobro, to se onda vraća energija i onda dolazimo do takozvane yin energije koja je bolesna energija. Znači idemo sa leva na desno i to radite jednom mesečno. Ovo ostalo možete da vetrite. Mislim, prosto ne treba da sedite na promeji, mada to se kažu samo Srbi imaju promeju, niko na zapadu nema pojma o tome, ali čisto, ja sam čula da se mnogi ljudi, pa i ja, prehlade, prema tome treba da sledite vaš instinkt. Dakle, treba se slanjati sa promeje, to je ono posebno što treba da naglasimo. Ali, evo, pomenuli ste i energiju sunca.
ona takođe treba da ulazi. Znači ja sad negde ovako imam neki utisak tog nekog vrtloga koji je pozitivan. Dobro. To mi je se onako da kažem stvorila neka određena slika. Ali ono što je interesantno takođe pripremajući se za vašu emisiju, za ovo naše druženje na našem programu, pročitala sam da postoji određeni feng shui lekovi. Naravno, odmah da kažemo da našim gledalcima i slušalcima da to nisu klasični lekovi, dakle to se ništa ne pije, pretpostavljamo, odnosno i znamo, nego to su određene figurice, koliko sam ja mogla da vidim, koje poboljšavaju ili podstiču bolji protok energije ili nešto slično. Sad ću da vam kažem nešto. Postoje klasični feng shui lekovi, to su te figurice, i postoje lekovi koji su supstituti ili zamene. Ono što se radi na zapadu, uglavnom se rade supstituti. Dakle, prava feng shui energija prvo mora da balansira se prostor. Zaboravite žabice, slonove, tigrove i ostalo koliko imate ove blokade koje sam malo prispričala. Apsolutno vam ništa neće pomoći. Najvažnije je da imate sunčan stan, ako nemate da imate jako svetlo koje je zamena za sunce, s tim što ponekada onda treba da vodite računa da se bar otvore zavese i da uđe čista energija kosmosa, jel? Što više dobrih i jakih boja koje predstavljaju sunce ukoliko vam je mračan stan. Ukoliko ste na sunčevoj strani gde je yang strana, onda treba ponekad da spustiti na polaroletnu prosto da se napravi balans yin i yanga, plus minus. Yin je minus, yang je plus, čisto ajde matematički da pričam. I vi znate sami, između plusa i minusa uvijek mora da bude neki balans. Neko kaže da je neki moji učitelji na drugoj strani, znači tamo na zapadu gde sam u Americi ostalo, yang energiju zovu Adam, yin energiju Eva. Yang energija je sunce, yin energija je mesec, prosto, ili luna, kako hoćete. Znači taj neki princip da prihvate. Sad, dakle, lekovi su i oblici, i metal, znači 5 elemenata koji postoje: zemlja, metal, voda, drvo i vatra. I kompatibilnost tih elemenata, znači da ne stavljate na stranu sveta gde je drvo, a to opet trebalo bi da se uči, sad ja to ne mogu da objasnim na trenutak, ne treba puno da se stavlja metala. Recimo na istoku koji predstavlja drvo ne sme puno metala. Treba malo, treba svih 5 elemenata da bude. Ali prosto, ukoliko neko ima kuhinju, onda će na tu stranu da uzme visoke elemente koji predstavljaju drvo. Pa malo možda zelene boje, pa brown, pa žuta, pa nešto što je i drvo i zemlja, jer drvo raste u zemlji, znači to je pomoć. Može da postavi plave boje, pa malo crvene, prosto taj neki balans treba da se napravi. Naravno, opet pričam, to sve treba da se iščita ili da se ide u školu ili da mu neko uredi taj prostor. Takođe su i fontana predstavlja lek. Akvarijum. Rekla sam boje, oblici, okrugao, uspravan, položen kvadrat, trougao predstavlja vatru, mislim, to je sve vama poznato. Kad bi se malo čovjek zamislio, shvatio bi da je to u stvari logika. Feng shui je samo logika i ništa više. Sad postoje onda ti neki slatki feng shui lekići koji u stvari doprinose čarima u nekom privatnom prostoru. Ako to isto stavite u poslovni prostor, onda ćete ispasti smešni na zapadu. I to se jako retko koristi. Dakle, na zapadu se uglavnom koriste zamene u poslovnom prostoru, jer ukoliko imate yoga studio, ne znam, tai chi, moj feng shui, reiki i bilo kakve te alternativne tehnike, uključujući neki fitness možete da uradite, da stavite sve ako hoćete feng shui lekove. Ukoliko uđete u poslovni prostor koji se bavi ozbiljnim poslovima, pa i ovo su ozbiljni, mislim na menadžment neki, onda ćete ispasti smešni. I zato se stavljaju supstituti, ogledala, boje. To je ono gde treba veliko znanje feng shui majstora. Ako vidite okačene zvončiće, novčiće, slonove, znate na što ćete da ličite? Mislim, ceo prostor. Pa na kineski restoran. I onda će ljudi da kažu, čekaj, ovo nešto nije u redu s ovim menadžerima, ne bi mi ovde da radimo. Ja vam pričam ne samo na Balkanu, nego i na drugim delovima sveta gde sam bila i radila i prosto mi zapadnjaci imamo neko drugo shvatanje. U kući možete staviti što god hoćete. Apsolutno. Sve. Ako vi to volite. Ali ipak na poslu vi treba da radite s nekim klijentima.
Jedino ako vam je posao potpuno zatvoren samo za vas. Dakle, treba birati i posebno te lekove, da tako kažemo, treba birati i naravno šta ćemo staviti u kuće, šta u poslovni prostor. Ono što je također interesantno jesu kristali koji se pojavljuju i u Feng Shui, ali i u nekim drugim svuda u nekim drugim, da kažemo, procesima koje poboljšavaju život. Tako da nekako ti kristali doprinose, svakako verovatno to ima i od osobe do osobe, zavisnosti kakva je osoba i neki kristal ide uz nju, da tako kažemo. Ne. Kristali nose energiju planete Zemlje i nose informacije. Nikola Tesla je to pisao i ja sam sve to lepo iščitala i kad ja svoja predavanja radim i držim, onda prvo to pričam da bi neki nevernici rekli, ma daj, ova priča svašta. Međutim, s poslednje vreme je i kod nas došlo do buma nekog osjećaja da se barem nosi nakit. Ono što je interesantno, najjači Feng Shui masteri su oni koji jako dobro poznaju kristale i koriste kao Feng Shui lekove. Znači, oni su mnogo jači lekovi nego sve ove što sam nabrojala, žabice, bilo kakvi od drugog materijala. Jako su retki ko to poznaje, koliko sam ja upoznala, dosta njih zna. Ja sam imala sreću da učim kod Brazilaca i u Americi i posle u Londonu verifikovala, tako da sam apsolutno odmah imala mogućnost da primenim to u Feng Shui, što je jako važno. Jer kristali ne bodu oči. Mislim, nikome ne smetaju. Da li vi držite na vašem radnom stolu gde ste frekventni, da imate svaki dan po, 20 klijenata ili neki sastanak, ako držite roze kvarc, to je za dobar međuljudski odnos, ili ako držite citrin ogromni, veliki, koji će da vam donese novac i koji daje samopouzdanje i čoveku, ali donosi u Feng Shui novac ili žad. Apsolutno, niko neće znati šta je to, interesantno, a vi ste u stvari napravili jedan Feng Shui lek. To su neki pravi oni, što kažemo, poznavaoci znaju to da nameste i da bude kako treba. Sad, svakako možemo reći na osnovu svega ovoga što mi sada pričamo, da Feng Shui predstavlja u stvari i filozofiju života. Dakle, ukoliko želite da uradite nešto po Feng Shuiju, onda bi zaista trebali i da promenite i način razmišljanja, bar u tom pravcu, i ono što bi, da kažemo, moglo da vam poboljša, naravno, i proces komunikacije sa drugim ljudima, da vam da uspeh u poslu, da vam, da kažemo, prosto život bude lepši, a i zdraviji. Ali opet ću da podsjetim naše gledalce, ukoliko mogu da pitaju svoje bake i deke, ako se oni sećaju. Svaka srpska kuća je držala po jedan kristal ili kamen iz svog okruženja. To se isto radi u Feng Shuiju. Apsolutno. Dakle, ja ništa novo vam neću pričati. Možda znam malo više neke stvari, jer sam već neki tamo sertifikovani, ali uvek ću da podsjetim, pa da, naši stari narodi su držali veliki kristale u kući koji su nalazili, prosto ugrađivali su u kuće kamenje koje ima škriljce kristalne, gorski kvarc, svi do jednog. Bar sam to proverila koliko sam već obilazila, interesovalo me. Tako da, samo će da se podsjeti. Stavljanje, sad ova nova posteljina koja ima bakarne žice, to mogu sami ljudi da stave, ne moraju da daju pare, samo uzmu i stave žicu sa kristalima na krajevima kod svog kreveta, znači kod svoje glave, prosto to je uzemljenje. Pa vi znate, ili ako je kuća urađena sa bakarnom žicom koja ulazi u zemlju, znači napravljeno uzemljenje od ozgo do dole, onda je cijela kuća po pravilima. Prosto to sam počela da vidim kako bilazim nešto više po Vojvodini, vidim da prate i vraćaju se možda na nekim, da kažemo... A upravo starosrpskim građenjem, nekim, koje god neki naše starih naroda. Dakle, arhitektura svakako ima puno veze i sa tim kako ćemo i na koji način živeti. Zašto su nekad kuće građane, da kažemo, preke, ovde bar u Vojvodini, jel? Pa onda imamo one na P i tako dalje, ali uglavnom sve je nekako išlo ka tome da taj protok energije i bude slobodan. Upravo to. Ima, tačno i ti veliki, ta velika dvorišta i, ne znam, letnje kuhinje, sve to imalo svoj razlog. Tu je bila centralna, glavni ulaz, stvari velika kapija.
tu bi recimo kad bi ja sad uzimala, odatle bi krenula, ne bi od ulaza kući, nego baš jer to pripada recimo jednoj porodici. Ako pripada više porodica, onda bi moralo drugačije da se meri. Mislim, prosto ne mogu sad da objašnjavam ovde. Eto, neke sitne stvari koje pa dobro, da zato jesmo ovde danas da malo započnemo da kažemo ovu priču i da malo podsjetimo naše sugrađane da mogu eto i na taj način da razmišljaju, ne samo da kažu jao nešto mi ne ide ili nešto mi nije dobro, a da ništa ne čine po tom pitanju, bar postoji eto način da se može nešto i rešiti. Takođe je interesantno ono što sam ja mogla da pogledam čitajući na vašem sajtu neke teme i ideje. Zanimljivo je, evo, mi smo u toku Dečije nedelje, da kažemo završava se Dečija nedelja i vrlo interesantno bilo kako možda kratak savet našim roditeljima za decu, kako bi mogli da im nameste prostor da bolje uče ili da im bude prijatnije dok uče. Pa, znate šta, ja mislim da roditeljima je najvažnije zdravlje deteta, a onda ono ako znaju ili ne znaju, ali posle ide učenje. Sad, mislim, to je jako sofisticirano znanje, zato što postoji 3 nivoa dece, ali ne mislim dece kao dece, nego uzrasta, ali tako, ima predškolski, ima školski, to je do 8. razreda i onda kreće onaj srednja škola i studenti. Tu možemo u isti katar da ih stavimo. Otprilike tamo negdje 3. 4. godina srednje i studenti. Ali ajde da se zadržimo bar na ovoj predškolskoj i školskoj, znači tim malim slatkišima, jer ovo je već za njih, za veliku decu je prosto njihova soba, kao stan. I tu isto jako mora da se vodi računa, ali to je ceo stan. I oni ne žele da izlaze napolje, da vole da dovode svoje drugarice, drugove da prespavaju, ne da pišu, ne ulazi, i tako dalje. A tako da ne bi se sad sa njima zadržavala, nego eventualno sa tim klinčićima slatkim. Poenta je, pošto ne znamo koji su koje brojevi da bi mogla da stavim decu na određene strane sveta, nećemo se tu zadržavati, nego jednostavno neka opšte pravila. Klinčići vole da se igraju na podu. I tu treba da se povede računa kakav je pod, da li je od dobrog materijala urađen i da se stavi prostirka, ako može prirodne materijale, jer imamo jako puno u svom okruženju plastike i bilo kakvih drugih elektromagnetnih zračenja, neki formaldehida iz ovih namešta i tako dalje. Prosto ako možemo manje da ubacujemo veštačke materijale i to što više zatrati, zato što prekriti, zato što deca vole da se igraju, da čitaju, da već šta god rade na podu. Drugi savjet je da ne stavljaju krevete krevet jedan iznad drugog, jer uvek će ono dete koje spava u donjem krevetu da ima mogućnost da mu se razvije inferiornost, skučeno razmišljanje, strahovi, pa čak i može doći do astme. Mislim, to su nekako roditeljima je uvek bilo onako, jao, super, to je jedan na drugi krevet, pa onda manje prostora zauzme i tako dalje, pogotovo manje prostoru, ali prosto treba voditi računa i o tome. A onda ono dete gore kad se navikne, onda neće da se menja, jel? Pa prosto nemojte da pravite problem svoje deci dok su mala. Znači, napravite kako znate i umete, napravite im jedan krevet, ne spavaju njih dvoje, malo veći. Prosto nešto što je na egal, ako spavaju dvoje dece, jel? Takođe, mnogo treba da se vodi računa o svetlosti, kako dnevnoj, tako i o ovoj svetlosti, da ne stavljaju, mislim na veštačku, znači rasvetu, i ako mogu da ne stavljaju, što više da stavljaju prirodnu neku sijalicu ili neke svetlosti. Prosto ove fluocevi baš nisu nešto dobre, to znamo mi već odavno, znate i vi to, da baš nisu dobre za okice dečije. Šta još? Prosto, ako možete u neke ćoškove da stavite krevet, da ih energija sa vrata ili energija sa prozora ne udara. To zamislite kao da stojite na prozoru i sad neka strela koja ide na vaše dete. To se zove takozvana crvena otrovna strela, koja je jako opasna i onda to nam je putokaz kako treba da postavimo mi krevete. To nam je važnije nego da li on po QA broju, to ćemo posle da uradimo. Eto to. Mislim, QA broj znači direkcije po kompasnu.
To je znači kua broj. Svako od nas ima svoje određene brojeve, ima i 9 od 1 do 9. Znači da smo prema određenim stranama sveta kojih ima 8, jel, ima 4 glavna i 4 sporedna pravca i mi svi imamo neku korespondenciju sa određenim pravcima na svetu. I naravno muškarci i žene imaju različite računanje. Ne mora da se desi. Dobro, računanje to je nešto drugo. Vi možete da nađete gotovo na sajtu ko ide u školice ili kurseve ili seminare kod mene, možda nauči kako će to da uradi. Jedino što je interesantno, pošto smo pričali o deci, ima malo o roditeljima, spavaća soba. Jako delikatna, zato što ako su bračni tu partneri i znači žive zajedno, i da ne žive zajedno to je nešto drugo, znači hoćeš da asociraš, odnosno da izazoveš romansu, moraš isto da radiš kao da ti tu partner, muško ili žensko, nebitno. Tako je, s obzirom da je spavaća soba i ljubavna soba, onda je jako delikatna i mora dobro da se vodi računa kako se namešta, da jedna i druga strana bude i yin strana i yang strana, u smislu da se izbalansira. Ako se ne napravi dobro, može svašta da se desi, pa ne bi sad o tome pričala. Dakle, posebno treba voditi računa počev od ulaza, pa onda i spavaće sobe, dečije sobe i svega ostalog što se nalazi u stanu. Nažalost, nama je kratko vreme. Zaista ova tema je toliko široka da bi mogli da pričamo satima, ali u svakom slučaju nama je drago što ste odvojili svoje vreme i došli, evo, našim gledalcima i slušalcima da malo pojasnimo, bar da ih zaintrigiramo, makar da malo na tu temu razmišljaju, probaju nešto novo i drugačije da urade u svom životu, u svom okruženju i onda će sigurno sve doći na svoje. Nadamo se. Uvek. Dobro, hvala vam puno. Još jednom sa nama je bila Miroslava Mima Miković, možemo reći feng shui učitelj i kristaloterapeut. Jeste. I još nešto nismo pomenuli. Reiki majstor. Imali ste prilike da čujete i da možete da se oslonite na tradiciju našeg naroda, tako da i tu ima feng shuija, a naravno možete da odaberete ono što vama najviše odgovara. Koja škola vam odgovara, bitno je da krenemo ka dobru. Tako. Hvala vam još jednom. A vi ostanite i dalje uz program Radio Televizije Inđija.